radilo u Srbiji. U pripremi 5. oktobra, oni koji su hteli da sruše Miloševića, ubili su Slavka Čuruviju, ubili su Ivana Stambolića, organizovali dva puta atentat na Vuka Draškovića. Ko su to oni, gospodin Šešelj? Oni koji su povezani bili sa Đinđićem da bi srušili Miloševića. Jer imate vi za takve tvrdnje, to je jedna od teza koje ste u ovoj kampanji izneli? Imam dokaz odmah. Imate? Evo. Koji dokaz? Koliko je dugo Đinđić oklevao da razreši ubistvo Ivana Stambolića? I nikad do kraja nije razrešeno. Koliko je dugo... razrešeno, postoje presude za ubistvo Ivana Stambolića. Ma pustite te presude. To su režirane presude. Čekajte, to je Đinđićevo... sud u Srbiji, znači vi ne poštujete odluke... Molim vas, i za Đinđićevo ubistvo vidimo da je presuda režirana. Sad kako se saznaje. Kako, gospodine Šešelj, postoje tri pravosnažne presude? Molim vas, tri, ko je jedna. Naredio da se streljaju Dušan Spasojević i Mile Luković kum? Stalno ponavljate tu priču, nije to zvanično saopštenje policije. Jel vi znate nešto drugo? Evo, pitajte ministra policije da li ja govorim istinu kad kažem da su streljani... Ja vas opet pitam da li imate dokaze za to što imam dokaze. Pa šta je dokaz da pitam ministra policije? A što me ne gone ako nemam dokaz? Pa je, to sam hteo da vas pitam. Ali, što me ne gone? Gospodine Šešelj, vi ste otišli pre ubistva Zorana Đinđića u Haški sud, u akciji Sablja, sigurno biste i vi... Bio streljan. Ne, bili streljani, nego bili uhapšeni i sa vama obavljen razgovor. Ako ma ne mislite valjda da bi ja s tom stokom razgovarao što je zavela vanredno stanje? Pa mislim da ne biste imali izbora. Ne bih imao izbora. Da razgovarate. Da me neko uhapsi pa da razgovaram. Onog trenutka kad me uhapsi svaki razgovor je završen. Rekli ste da biste... Čoveče, mene da neko uhapsi pa da sa mnom kao uhapšenikom razgovara. Pa to nije moguće bilo ni u Bosni, ni u Sarajevu kad su me uhapsi. Ja sam izveden pred istražnom sudiju, rekao sam, nemam o čemu sa vama da razgovaram i gotovo. Pa dobro, da li biste vi razgovarali ili ne, to je vaša stvar. Ne bih razgovarao. Pa ko mene da ispita? Pa, na primjer, tužilaštvo. Da me tužilaštvo ispita? Pa kako? Pa kako mene tužilaštvo da ispita? Pa kako to inače rade? Kako mislite kako? Pa mogu da rade one koje uplaše. Ne, nemoguće uplašiti čovječa. A zbog čega vi vaša saznanja ne biste podelili sa tužilaštvom? Ja delim svoja saznanja sa javnošću Srbije. A tužilaštvo treba da interveniše. Ali stavno pričamo sada o dokazima. Gospodine Šešelj, vi niste zašto, jedan dokaz izneli. Sačekajte. Zašto ni jedan državni organ, ministar policije, direktor policije ili bilo ko, nije izašao u javnost i rekao nije istina da su streljani Dušan Spasojević i Mile Luković. Pa kako nije? Ja mislim da su to demantovali. Pa ko je demantovao? Pa zvanično saopštenje policije posle tog događaja jeste da su oni pružali oružani otpor. Ma to je kad ja nisam bio u Srbiji pa je moglo svašta da prođe. Ali sad, od kad sam se ja vratio sa službenog puta, niko nije demantovao moje izjave. Samo se ponekad jave oni koji su učestvovali u odluci da ova dvojica budu streljani. Rekli ste da biste pomilovali Zvezdana Jovanovića, čoveka koji je osuđen. Ima tri presude za ubistvo premijera Srbije Zorana Đinđića. Šta biste uopšte time želite da postignete? Da li biste i ostale članove Zemunskog klana abolirali? Ja sam samo rekao za sad za Zvezdana Jovanovića. Samo njega. Ne biste proučio sam njegov predmet, Kalinića, molim vas, polako. On je osuđen isključivo zbog ubistva Zorana Đinđića i ovo sad mu sude zbog navodnog pokušaja puča. To su one demonstracije crvenih beretki na Novom Beogradu, na mostu. E, ja sam proučio ovaj proces. Objavio sam dve knjige dokumenata, skoro 2000 strana, o suđenju Đinđićevim ubicama, navodnim. Jedna ima naslov ubistvo mafijaškog premijera Zorana Đinđića, druga ima naslov mafija ubila svoga lidera. E, molim vas. Ja sam, proučavajući ta dokumenta, došao do saznanja da je Zvezdan Jovanović osuđen bez ikakvih dokaza. Kako ste došli do tih saznanja? Gospodin Šešelj, kaže vam da postoje tri presude. Postoje u dokumentaciji. Ma pustite presude koje donose nesavesne i potkupljive sudije. Postoji dokumentacija. On je osuđen na osnovu svog navodnog priznanja pred policijom. Da. A general Rodoljub Milović je priznao i pred sudom da mu je sam diktirao to priznanje. Nakon batinjanja i mučenja, kad ništa nije priznao, njemu su pretili da će mu likvidirati celu porodicu. Priznanje pred policijom, bez prisustva advokata, nema nikakve pravne važnosti. A onda su našli neku advokaticu, Vesnu Radomirović,
koja je lažno potpisala da je prisustvovala saslušanju. I samo na osnovu toga je osuđen Zvezdan Jovanović. Dobro, ako kažete da ste proučavali taj slučaj i predmet zemunskog klana, Zoran Vuković Vuk, koji je umeđu vremenu posle i ubijen, je rekao da je Šešelj, evo citiram, tražio da ubiju Đinđića, to je njegov iskaz, da ste često posećivali šefa klana Dušana Spasojevića u Šilerovoj ulici, da ste dobili džip i novac za izbornu kampanju. Da li ste nekada na ove optužbe odgovarali u srpskom tužilaštvu? Znam da ste iskaz dali u Haškom sudu. To je laž. Postoji, objavio sam kompletno moje saslušanje. Bilo je na moju inicijativu. Tražio sam da dođu istražni sudija i tužilac da dam iskaz tamo, da me saslušaju. I to sam objavio. Namjerno sam to uradio. I snimio video kamerom. Haški tribunal je za moje potrebe to snimio. To je bio uslov da ih primim tamo. U Haškoj sudnici je to održano. Nikada ja tog Vuka nisam seo. Kako rekao ste, Vukojević? Zoran Vukojević. On nikad nije bio kod mene, nikad ga nisam seo. I ja nisam išao kod Zemunaca. Jednom smo se seli... Niste igrali šak sa Dušanom Spasojevićem? Nisam, igrao sam sa Čumetom šak, čoveče. 100 puta sam rekao. 97. godine sam igrao šak sa Čumetom, pobedio ga 4-2 i uzeo mu 200 maraka. Slučajno se zatekao kad sam ja obilazio radove. A sa Dušanom Spasojevićem niste se... Nikad u životu nisam igrao. I ko je to video da sam ja igrao? Ali svakakve lažove slušate i izvlačite zaključke da je to istina. Prvi sused moj sa Zemuncima je bio na Lakat Krivini na Novosadskom autoputu. Naredna 3-4 suseta su bila u mom stanu, u mojoj kući u Batajnici. Poslednji put pred odlazak u Hag, došli su da me mole da ne idem u Hag. Da će me skloniti u bazu crvenih beretki u Kuli i tvrdili da mi tamo ni 6. flota ne može ništa. A ja sam njima objašnjavao kako je važno za srpski narod da odem u Hag. Dobro, gospodin Šešelj, kakvu poruku vi šaljete? Podsjetiću vas na sahrani premijera Zorana Đinđića, bilo je pola miliona ljudi. Pola. Kakvu mislim, poruku im šaljete? Mislim, ispod 5 miliona da nije bilo. Dobro, nema veze šta vi mislite, znamo i gledali smo snimke. Ma kako vi znate šta je pola miliona? Dobro. Vi šta zna šta dete šta je zvečka? Dobro. Da li, kakvu im poruku šaljete kada kažete da ćete da abolirate čoveka koji ima 3 presude za ubistvo bivšeg? Te su presude lažne, bez dokaza i neću ga abolirati, nego pomilovati. A u ostalom, sve da je ubio, odležao je 14 godina. Za jedno ubistvo to je maksimalna kazna.